u poljoprivredi investicija je ili prilika ili opasnost. Nikad se ne zna da li će ono uloženo i moći da donese vraćeni novac. Porodica Čolić ovde u Ranilović uvek se bavila poljoprivredom, voćarstvo i nije bilo u fokusu, ali zato Rade Čolić okrenuo se, čini se, voćarstvu, ne da bi zaradio, već da bi uživao. Rade, evo, 4 hektara pod Dunjom. Koliko ste zadovoljni ovogodišnjim rodom? Pa ove godine sam baš prezadovoljan rodom. Za 7. godinu koja je već, očekujem rod negde oko 45 do 50 tona sa ovih 4 hektara. Sad kako će dalje biti, šta, ne znam. Sad je problem plasmana ove Dunje koje imamo. Niko je neće, da li je sad to u pitanju ovaj virus korona ili šta je, ranije koji su to bili nama, da kažem, koji su uzimali za rakiju, za mlevenje, za konzumaciju ili šta ja znam, svi su odustali, niko neće, niko se, sve se plaše ljudi, da li čega, ne znam. Šta je u pitanju, je stvarno šta raditi sa tolikim proizvodom. Berba je u toku, evo, novembar, a Dunja jeste ono voće koje nekako najkasnije u godini dospeva za branje i oda pesma Jesen stiže, Dunjo moje, Dunja upravo asocira i na ovogodišnje doba. Berba je u toku, kada je počela? Pa berba je počela u ponedeljak 2. novembra, trajaće sigurno i iduće nedelje. Dunju valja da uhvati mraz neki, zbog kamenca koji ima u sebi, koji se drži, da bi se taj kamenac razbio, da bi bila sočnija i da bi više šećera imala. Zato ono, preporučuje se branje baš kasno, kasno, ono, u novembru. To je neki najbolji termin. Dunje nema mnogo u Srbiji, ipak Srbija je druga u Evropi po površinama pod Dunjom, osetljivo je voće, treba strpljenje da bi se sačekao taj prvi veći rod od 5. godine. Zašto ste se vi odlučili za Dunju? Pa, za Dunju sam se odlučio najviše što me asocirale dve stare Dunje koje imaju vek od 60 godina, koje nikad ništa nisu ni prskane, ni polivane i ovo, i to mi je, da kažem, ono, bio motiv da odlučim se na Dunju i to je to. Evo, 4 hektara pod Dunjom, zasad je star oko 7 godina, počeo da daje i zadovoljni ste i ovogodišnjim rodom. 10. godina čini se godina kada već kreće sve to da se isplaćuje, naravno, ukoliko i tržište bude povoljno. Pa, ja mislim da tek iza 10. godine može nešto da počne da se vraća za uloženo. Inače, ovo još je investicija koja mnogo traži, mnogo ono iziskuje, voće je izloženo isto kao i čovjek nekim, da kažem, prilikama bolesti koje su u atmosferi, koje napadaju, štitimo ih od svih tih bolesti i imamo velika ulaganja što se toga stvarno tiče. A sad, kakav će plasman biti i za buduće i da li će se neko pobrinuti za to, za te otkupe, da imamo nekako lakše tržište, doći do tržišta, ne znam. Ovo je za sada baš ono katastrofa. Ne znamo gde ćemo, jedino da ono lagerujemo, da li će ona istruliti, da li će je neko preuzeti i tako, ili čekaju da padne joj cena u bez cenje, pa tako da je uzmu i to je. To je jedini problem kod nas. Evo, kada govorimo o Dunji, pomenuli smo velika ulaganja, veliko strpljenje potrebno, međutim, Dunja je izuzetno osetljiva na Ervinju i vi ste imali tih problema, bolest koja može da uništi praktično čitav zasad. Kako se s tim borite? Pa isto sa zaštitom, da kažem, primenjivanjem tih agrotehničkih mera, slušajući agronome, zaštitare, dolazili su sve, snimali pod mikroskopom, gledali kako, šta je, upućivali nas, šta da upotrebljavamo, sa čim da ih prskamo. Jedino sa tim načinom sam uspeo. Mada ja od 2000 sadnica koje imam zasađeno, negde oko 360 mi se isušilo. Ali to podmlađujem, to se i vide sad ovo podmlanci, sad evo baš gde stojimo, to su mlade sadnice koje ubacamo tako kad se osuši. I ove godine imao sam sigurno 15-20 koje se osušili isto od Ervinija i tako.
I kada agronomi govore o isplativosti nekog zasada, lešnik, borovnica, to se uvek ističe kao dobra zarada, naravno velika početna ulaganja. Koliko košta sadnica dunje, kolika su ulaganja recimo u hektar zasada? Sadnica dunje sa, da kažem, sa kompletnom analizom, pregledima, sa sve ono da bi mogao da iskoristiš subvenciju države, košta od 220 do 250 dinara po komadu. To nije nešto, da kažem, ni malo. Niko ne garantuje da će ona imati neki vek ili nešto, sve zavisi baš ono, da kažem, šta je snađe, kakav je teren, sve gledali su mi, da kažem, ono, kompletno teren, zemljište, strujanje vazduha, nadmorsku visinu, sve i kazali su mi da je odlično sve za tako. Aromatična voćka, lepo izgleda, mirisna, deo završi naravno u slatku, u želejima, a najveći deo čini se u dunjevači. Tako je. Dosta nama ovde sa sela, da kažem, naše komšije, ono, dođu pa uzmu po gajbu dunja za slatko, za ovo, za ono, a inače i sela komšijska okolo, Ivanča, Koračica, uzimaju i za rakiju. Tako da, ta znam, ali sve to na ovu količinu zasada je, to je sve mali potrošač. Vi koliki deo će završiti kod vas u kazanu? Pa 100 kazana, eto da kažem, onako orijentacijono oko 100 kazana rakije. Rekli smo, porodica Čolić uvek se bavila poljoprivredom, evo vidimo i ovce, još uvek imate, plastenici su tu za svoju potrebu. To, nažalost, ja se nikad poljoprivredom nisam bavio, moj otac, pokojni majka, oni su se bavili, meni je sasvim druga grana bila, građevina, otišao sam u penziju i kao penzioner, eto, pored 10 hektara koje imamo ovde u Raniloviću, neću da dozvolim da to neki korov bude ili vrzine, odlučio sam se da to sve stavim u voće. Tako da imam nameru još neki 2,5-3 hektara da stavim u orah. Pomenuli ste i hladnjaču. Hladnjača mi je u planu, ali investicija je hladnjača jedno 40-50 hiljada evra. Sad sam i nešto za kazan pravio, isto jednu, da kažem, neku mini destileriju, i oko toga, i to je investicija isto, ono, sve što se zagrize 20-30 hiljada.